Sad ćemo da vidimo. Ajde vidi, vidi jesi dobio, brati. Sad moram da resetujem igricu. Ajde resetuj igricu, Buras. Ajmo, press to start, ajmo da vidimo. Ajde, logging in. Ok, connecting, ok. Idemo na radio ovo. Jesi. Čekaj, još soma, brat. Čekaj, šta ćeš, stani dobiješ još soma pa da vidimo šta ćeš da uzmeš, brat. Ajde. Čekaj, ajde još soma, brat. Ajde, idemo još jedan kod da aktiviramo, Buraz. Evo. Dobre, doktore! Čekaj. Je li sad isto sve veliko ili? A, sve opet. Je li to to? Ajmo sad, restartu igricu. Ajmo, restartu igricu, brate! Stani. Restartu igricu, Buraz! Quit? Ok, ajmo, ajmo! Da imamo šta ćeš da kupiš, brate, šta ćeš da kupiš, brate? Sad ćemo da vidimo. Ajde, doktore! Idemo master igrice šta će da uzme. Nisam uspio da ostavim krunu, to mi samo nervira. Aj jebi ga, brate, reci, dobio bi 80 dolara V-Bucks, dobio bi 13.000 V-Bucks, zamisli to, Buraz. Kupio bi pola item shopa. Pol item shopa, reci koliko bi bio jak. Ustani, zapni i kreni! Jećeš opet da kreneš da me gledaš redovno, brati? Šta? Jećeš opet da kreneš da me gledaš redovno? Oću. Brate moj, master u igrice, ti si najjači, ajde vidimo što ću da kupiš. Ovo ću da kupim. Dobro, dobar izbor, ooo, dobar, okej. Hoćeš ono konja da kupiš što si hteo? I da, hvala ću joj podsjetiti. Brate, daj ono konja da uzmeš, brate, dobar je ono konj. Da, evo ga konj. Polako, nemoj sve da potrošiš, brate, sačuvaj, možda nešto izađe što ti se sviđa novo. Pa, sad ću da čuvam, zato što kako se zove, onda neće imati dovoljno za Battle Pass. Pametno, pametno, e! Evo, ja odmah ovo što sam kupio tvoj freebox, ću da klipam. A koliko sam imao killova? 4, tako? 4, da. A ja sam dobio onda samo 3000. Vidi ga mali, jad. Dobio si 3800 jebote. Znači još nekako 200. Vidi ovo, brać. Vidi ovo, brać. Šali se. Šali se, ali tako da se šališ? Mhm. Hahahaha. Šališ, jel' tako? Da. Ti si moj brat. Gledaj mi redovno, Buraz. Oću. Aj, ljubim te, čao, otišao sam u kurve. Ćao. Ćao. Aj, čao. Brate, je moguće, ako mi god da doniram, Buraz, isprozivam me na kraju, ono ga. Čekaj.